Ideja bojkota izbora podelila je ne samo srpsku opoziciju, već i neke stranke u Srbiji, pa i neke odbore. Niški odbor DS-a bio je nekada jedan od najjačih u Srbiji, a danas preživljava teška vremena. Neke demokrate su prešle na liste drugih stranaka, odbor u Nišu je bio i raspušten. U to vreme poverenica stranke za Niški odbor bila je Dragana Rakić, potpredsednica stranke, i upravo sa njom razgovaramo danas o stanju u Niškom DS-u, o stanju u samoj demokratskoj stranci, o bojkotu i u vremenu posle bojkota. Dobar dan, gospođo Rakić. Dobar dan, hvala na pozivu. Počet ćemo od stanja u Niškoj demokratskoj stranci. Da li ste vi sad poverenica ili niste poverenica? Da li je taj odbor, u kom je formalnom statusu taj odbor u Nišu? Odbor će po svojoj prilici ponovo biti raspušten. Mi smo njega raspustili početkom marta jer smo imali informacije da će se upravo ovo desiti, da će predsjednik gradskog odbora Niš sa još nekoliko svojih kolega, naših članova, izaći na lokalne izbore. Kao što znate, Demokratska stranka čvrsta je pri odluci da bojkotujemo izbore na svim nivoima i mi našu reč držimo. Znači, ono što smo obećali građanima, mi ćemo to i ispuniti. Iz tog razloga, pošto smo imali informacija koje su se pokazale kao istinite, mi smo i raspustili Niški odbor početkom marta. Umeđu vremenu je naša statutarna komisija poništila odluku izvršnog odbora, tako da trenutno doći će ponovo do raspuštanja odbora i to očekujem vrlo brzo. I ko će biti novi poverenik, to ćemo sačekati par dana, moguće da to budem ponovo ja, možda neko novo ime, ali bit ćete o tome obavešteni. Razlog za raspuštanje je upravo taj, mi ne želimo u našim redovima ljude koji krše datu reč. A građanima smo obećali da bojkotujemo ove izbore jer su izborni uslovi takvi, nepošteni i nefer, i mi ne želimo da našim učešćem na izborima dajemo legitimitet ovoj kriminalnoj vlasti. Jedna od zamerki demokrata u Nišu, ovih koji su sada otišli, bila je da se na sličan način kao u SNS-u, to je Mikica Stanković, Miodrag Stanković govorio, vodi stranka, odnosno da se postavlja poverenik iz centrale. Kako to komentarišete? To komentarišem, apsolutno odbacujem takve navode. Poverenik je stavljen ovde sa punim pravom, jer kao što vidite, po svoj prilici desetak demokrata iz gradskog odbora Niš će biti na lokalnim partijama, na lokalnim listama koje izlaze na novim izborima. To je grubo kršenje odluka koje smo mi doneli na našim stranačkim organima. Mi smo odluku o bojkotu doneli još u septembru sa ogromnom većinom glasova. Od 180 prisutnih članova glavnog odbora, samo je četvoro bilo protiv bojkota. Znači, 97% članova glavnog odbora Demokratske stranke je izglasalo odluku da trebamo da bojkotujemo ove izbore. I dužnost svakog člana Demokratske stranke jeste da poštuje odluke koje su donete na stranačkim organima. To važi za sve, pa čak i za bivšeg predsjednika gradskog odbora Demokratske stranke ovde u Nišu. A što su oni tu odluku promenili i kako je vaše tumačenje? Pa ovako, ja, znači, ono što mogu da zaključim iz poteza koje vidimo ovde u Nišu, odnosno na terenu, jeste prosto jedna možda... Kada čovek stavi lični interes ispred interesa stranke i ispred interesa građana, onda imate upravo ovu situaciju. I imate i drugim strankama takođe ljude koji će uprkos odlukama njihovih stranaka takođe izaći na lokalne izbore. To je jednostavno davanje legitimiteta ovoj vlasti i pokazivanje da u stvari želite da budete Vučićeva opozicija, a ne opozicija Aleksandru Vučiću. Znači, Demokratska stranka želi da bude beskompromisna opozicija ovom režimu, jer smatramo da je ovaj režim poguban za budućnost Srbije. Pre nego što pređemo na sam bojkot, još jedno pitanje oko Niškog DS-a. Vi ste tu nekoliko meseci. Kako ste stanje zatekli u DS-u, kadrovsko, organizaciono? Koliko uopšte imate članova u Nišu i da li, mislim, aktivnih članova, i da li postoji ta infrastruktura ili je to samo
papiru. Evo, ja sam upravo došla ovde direktno sa ulica i sa pijace, zelene pijace iz vašeg grada. Mi smo danas imali veoma uspešnu akciju. Znači, Gradski odbor Demokratske stranke je delio ovaj materijal koji promoviše ideju bojkota. Razgovarali smo sa građanima i zaista sam prijatno iznenađena koliko su nam građani u tim kratkim susretima govorili da podržavaju ideju bojkota i da će ostati kod kuće, jer prosto ne žele da pristanu na ovo poniženje, svakodnevno poniženje koje imamo od strane aktuelne vlasti. Sa mnom na ulicama je bilo 30 aktivista Demokratske stranke, bilo je i mladih ljudi, bilo je i veterana i zaista sam zatekla odbor u jednom veoma ovako radnom i borbenom raspoloženju. Infrastrukturu i kadru imamo sigurno. Puno nam se javlja, konkretno meni lično, još početkom marta kada su Nišlije čule da će potpredsjednica Demokratske stranke biti, da sam postavljena na mesto poverenice za Gradski odbor Niš, da kažem, stare demokrate su rekle da će se ponovo aktivirati jer vide želju stranke da se reformiše i sama Demokratska stranka, a samim tim i Gradski odbor u Nišu. Mi želimo na našem primjeru da pokažemo građanima Srbije da su reforme nužne. Ako želimo bolji život, moramo da reformišemo i sami sebe i celokupnu opoziciju i Demokratska stranka će na ličnom primjeru, na reformama, na velikim reformama i krupnim koje nas očekuju u narednim danima i mjesecima, pokazati da smo svesni naših propusta, naših grešaka i da smo to ostavili za sebe i da sada sa nekim novim licima zajedno sa građanima želimo da gradimo Srbiju onakvu u kakvu verujemo da ona treba da bude. Niški odbor u prelaznom periodu vodi gospodin Vladimir Domazet. On je najavio da se neće kandidovati na unutarstranačkim izborima. Kad su oni planirani? Vidjet ćemo, znači da, sad je trenutno jedno vreme konsolidacije i upravo ideja zbog čega sam ja ovde jeste da pokažemo da je Gradski odbor Niša veoma važan Demokratskoj stranci i zbog toga je jedan od ljudi iz najvišeg rukovodstva, jedan od potpredsjednika i stavljen da trenutno bude, da kažemo, ovde u tom nekom prelaznom periodu, jer na taj način mi pokazujemo koliko su nam važne Niške demokrate. Čim se steknu uslovi, znači bit će raspisani izbori, unutarstranački izbori ovde na lokalu i Niške demokrate će između sebe na demokratski, transparentan način izabrati novog lidera svog gradskog odbora. Verujem da će taj novi lider prvo na svom ličnom primjeru pokazati kako treba da se vodi stranka i da će imati kapacitet da inspiriše druge sugrađane svoje, da se pridruže demokratama u Nišu i da zajedno sa građanima gradimo bolji Niš i uopšte bolju Srbiju. Da, pokazali ste nezadovoljstvo gradskim odborom radom ranije. Neke demokrate su pitale zašto ranije nije došlo do raspuštanja. Pa nekada prosto morate da sačekate neki pravo vreme za neke odluke. Tako da je ovaj bojkot je u stvari jedno čistilište kako za opoziciju, da tačno mi, kao što je Đinđić rekao 1997. kada smo bojkotovali, da je bojkot izbora u stvari da ćemo moći da iščistimo žito od kukolja. Tako isto i sada. Ovo je jedno čistilište i u redovima opozicije, a isto tako i u redovima samih stranaka. Prosto ćemo videti koji to ljudi žele da budu odbornici, da imaju neke sitne lične privilegije, da primaju odbornički dodatak, da budu u nekim opštinskim komisijama. To su sve stvari koje ne smeju više da se dešavaju. Čovek koji se kandiduje da radi jednu javnu funkciju, da se bavi politikom, njemu osnovni motiv mora da bude da je politika, borba i rad za opšte dobro, znači za dobro svih građana, a ne za svoj lični interes. Mislim da je baš danas ili juče izašlo pismo nekih aktuelnih članova demokrata kojima apeluju za poštovanje zakonitosti u radu stranke. Potpisani su i Dragan Domazet iz Niša i gospodin Đelić i gospođa Vidognjanović, kakva je reakcija centrale DS-a na to pismo, odnosno šta je vaš odgovor na takve navode?
Vrata centrale su otvorena ne samo starim članovima Demokratske stranke, kako to novinari vole da kažu, viđenijim članovima, nego su otvorena i običnim građanima i aktivistima i ljudima koji nisu naši članovi. Ja znam da predsjednik stranke Zoran Lutovac svakodnevno prima na razgovor sve ljude koji žele nešto da kažu, koji imaju konstruktivne predloge, tako da sam sigurna da će Zoran Lutovac razgovarati sa svakim koji ima neki konstruktivan predlog da nekako doprinesemo da i Demokratska stranka ponovo bude stranka u koju će ljudi poželiti da se učlane. Tako da dijalog i različita mišljenja su dobrodošla u Demokratskoj stranci i mi se po tome razlikujemo od mnogih stranaka koje su trenutno na našoj političkoj sceni. Mi to smatramo našim bogatstvom. Upravo to pravo na različito mišljenje jeste odlika Demokratske stranke, ali sa druge strane, kada se neki politička odluka donese na našim organima, stranačkim organima, ta odluka mora da važi apsolutno za sve članove, čak i za osnivače i za te viđenije članove. Znači, to je da. Prvo pravilo, kad ste već u organizaciji, u političkoj organizaciji, to vam je prosto kućni red, i zapisano u statutu, u našem statutu, da su stranačke odluke obavezujuće za sve članove. Kažete da je važno različito mišljenje, a malo pre ste pomenuli da su ovi izbori i čistilište u opoziciji. Ne čini li vam se da je to malo fatalistički, da dolazi do preoštrih sukoba u opoziciji koja planira da se ujedini? Da li verujete da oni koji izlaze na izbore iz opozicije samo imaju drugačiji metod borbe protiv režima? Neko je svesno pristao, a neko i nesvesno je pristao na to da daje legitimitet Vučiću. Znači, zaista smatram da svako ko učestvuje na ovim izborima, bilo kao glasač koji će izaći na te izbore, bilo kao stranka koja se takmiči ovim neregularnim i nefer uslovima, on u stvari pristaje na ovu igru koju igra Vučić i time daje legitimitet njegovom režimu i omogućava mu da bude bezbrižan i mir i da vlada i sledeće 4 godine. Bojkot je šansa da do tih promjena dođe brže. Znači, pa tako što će 22. jun biti početak nove borbe, nova šansa za izgradnju novih institucija, odnosno za pojačan pritisak na aktuelni režim da omogući da pristane na zahteve opozicije. Naši zahtevi su jasni. Mi želimo minimum nekih fair i normalnih uslova za izbore kakvi već postoje u našem okruženju i u demokratskim zemljama. Mi pretendujemo da budemo članica Evropske unije. Znači, mi jednostavno tražimo iste uslove pod kojima izlaze i drugi građani Evrope na svoja birališta. I upravo jako je važna sloga u opoziciji i lično bih voljela da neke stranke koje su do pre 2-3 nedelje propagirale bojkot, da su one ostale pri bojkotu. Nažalost, one su promenile odluku. Kažem, neki su, koji su njihovi motivi, ja zaista to ne znam. Neki i nesvesno, možda upravo verujući to što ste vi rekli da je samo taktika u pitanju, da li ćemo rušiti Vučića na izborima ili bojkotom izbora, ali u svakom slučaju neko iskustvo nas uči da dogod postoje oni koji pristaju da izlaze na nepoštene i nefer izbore gde u stvari nema izbore, jer ovi izbori su apsolutno poznati, ovde ljudi nemaju koga da biraju, ovde se samo bira jedan čovek, a to onda i nisu nikakvi izbori. Dogod pristaju stranke koje učestvuju i koje kandiduju svoju politiku na tim izborima, dotle će Vučić i moći da autokratski vlada ovom državom. Na vašem mestu je pre 2 nedelje sedeo Sergej Trifunović, predsjednik Pokreta slobodnih građana, i on je tu tvrdio da je to fraza o legitimitetu i da opozicija, odnosno Demokratska stranka, odnosno Savez za Srbiju, nema plan posle bojkota. Mi imamo čvrst plan. Znači, mi imamo plan i mi tačno znamo šta ćemo da radimo. Znači, Demokratska stranka sprovodi prvo reformu u svojim redovima
I ići ćemo ka tome da se reformiše i čitava opozicija, jer istraživanja govore da danas u Srbiji vi imate preko milion i po građana Srbije koji su protiv Vučića, ali još uvek ne vide na tom opozicionom spektru stranku kojoj bi poklonili svoje poverenje. Bez tih milion i po neopredeljenih građana nemoguće su promene u Srbiji. Ono što će Demokratska stranka uraditi, mi ćemo maksimalno uložiti svo svoje znanje, kapacitete i energiju da mobilišemo te neopredeljene birače i da ih naravno privučemo u svoje redove, jer samo zajedno sa sa građanima i sa političkim strankama koje su danas u bojkotu, mi možemo da gradimo zajedničku budućnost. A kada će doći do ujedinjenja Demokratske stranke Sve se to vrlo brzo očekuje posle izbora 21. juna. Znači, u ovih desetak, odnosno nešto više od, da kažem, dve nedelje, radimo kampanju, ovo je, da kažem, završeni, ključni dan je u stvari kampanje bojkota. Posle kampanje bojkota, posle bojkota izbora, ići ćemo i na ukrupnjavanje Demokratske stranke i uopšte na reformu čitave opozicije, odnosno opozicija zaista mora da se reformiše, a Demokratska stranka će na svojoj ličnoj reformi pokazati da su promene moguće. Da li možda postoji mogućnost da Boris Tadić bude predsednik te Ujedinjene Demokratske stranke? Pa ja mislim da su te verovatnoće veoma male, odnosno šansa za to je nikakva, jer prosto vidim da skoro niko od članova Demokratske stranke ne bi želeo tog lidera na čelu Demokratske stranke, pogotovo sa ovom odlukom da se prekrši data reč. A smatramo da je držanje date reči ključno kako u životu, tako i u politici. Onaj ko nije u stanju da održi datu reč dok je u opoziciji, ne znam kako će ubediti birače da će držati datu reč i kada bude vlast. Verujete li da će opozicija imati jedinstvenog kandidata na predsjedničkim izborima 2022. i da li postoje bilo kakva razmišljanja u tom pravcu ko bi mogao da bude ili iz kog političkog spektra bi mogao da bude? O tome još nismo govorili na sastancima opozicije, tako da mislim da će dogovor biti, prosto mora da ponudimo zaista, da, kao što sam rekla, jedinstvo opozicije je nužno, ukrupnjavanje opozicije je nužno, to je ono što žele građani od nas, ne žele da vide rascepkanu opoziciju, žele da vide jednu jaku, čvrstu, beskompromisnu opoziciju u ovom režimu. Verujem da ćemo uspeti da pronađemo najbolje kandidata koje možemo da ponudimo i za koga će stati široki spektar opozicije, kako levi spektar, tako i desni spektar, stranke koje su i na desnom spektru ove političke ponude. Pomenuli ste reformu opozicije u narednom periodu. Juče sam video jedan intervju Dragana Đilasa u kome on govori o kosovskoj priči da Vučić treba da završi Kosovo uskoro. Negde se čini da opozicija čeka da Vučić reši Kosovo pa da ga na kosovskoj priči ruši. To je malo, nekako ne ide uz Demokratsku stranku koja se neki očekuju proaktivno rešenje u tom pravcu kosovskog problema. Da li DS hoće da ruši Vučića preko Kosova? Stav trenutno, znači Demokratska stranka je u okviru Saveza za Srbiju i ono što smo potpisali u 30 tačaka sporazuma sa narodom, to je trenutno naš stav vezan za Kosovo. Mi smo za to da se poštuje Ustav i sve ono što piše u Ustavu, to je trenutno opredeljenje Demokratske stranke. Problem je što Kosovo je veliki problem ne samo za Srbiju, nego i za region, pa i za čitavu Evropu, i jako je opasno da jedan čovek rešava takav složen problem i zbog toga su nam promene nužne. Vučić nije u stanju da reši ni jedan problem. On nas je posvađao sa svim zemljama u regionu. Nemoguće je od njega očekivati kvalitetno rešenje kosovskog pitanja. Poslednje pitanje, bili ste košarkaški trener i košarkašica u svom životu. Sada je dosta aktualan ovaj film Last Dance o Michaelu Jordanu. Za koga će biti Last Dance ovi izbori u 21. juna? Pa eto,
najtragičnija stvar je što... Možda za demokratsku stranku, ne? Ne, apsolutno ne. Kao što vidite, demokrate su napravljene od čvrstog i žilavog materijala. Mi se ne damo... Da li za Savez za Srbiju možda? Ne. Znači... Tek ćete, ja se zaista verujem, čvrsto sam u tom ubeđenju da će građani biti zadovoljni sa tom novom političkom ponudom koju ćemo mi ponuditi posle 21. juna. Hvala vam, gospođo Rakić, na gostovanju. Hvala i vam. Bila ovo emisija 15 minuta, moje ime je Milan Zirojević.